Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Kao što možete da vidite, ja sam već pripremila ovu predivnu domaću gibanicu koja pleše, ali verujte mi, ovo je nešto totalno drugačije od drugih gibanica. Pogledajte vi samo ovo. Otkriću vam tajnu i jedan predivan recept, pa sam sigurna da ćete što pre da probate i da mi pišete u komentarima, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 300 ml mlake vode. Dodat ću kvasac. Ja koristim suvi kvasac, ovdje ima 8 grama, a vi možete umjesto suvog 30 grama svežeg. Jednu kašičicu šećera i stavit ću kašiku 2 brašna i čekam kvasac da nadođe. U nadošli kvasac dodat ću 100 ml ulja. Brašno sam pripremila 500 grama, pa ću postepeno da dodajem i jednu punu kašičicu soli. Brašno dodajem postepeno jer želim da ovog puta testo bude srednje mekano, znači da nije ni tvrdo, a da nije ni previše, zato pomalo dodajem i mesimo. Sve dok testo se lepi za ruke, dodajemo brašno. Čim prestane, znači ovako, onda više ne dodajemo. I dalje je mekano, fino, to je sasvim dovoljno. Stavit ću testo u vanglicu, pokriću krpom samo 10-15 minuta da malo testo odmori. Dok testo raste, pripremit ću fil. Pripremila sam 300 grama kravljeg sira, ovo je baš onaj provreo domaći sir. I stavit ću jaja, 3, 4, 5, koliko voli. Evo, ja sam stavila 5, jer pita bolje nadođe što više jaja, puno je lepše i volim onako da mi bude žuta sa ovim domaćim jajima. Sad mogu testo da podelim na loptice, nema potreba da čekamo duže od 10-15 minuta. Podelit ću na 8 loptica. Malo brašna i iskoristit ću ovu foliju da pokrijem 5 minuta kako bi se one samo lakše razvukle, mora malo da odstoji. Testo je jako fino i mekano. Sad ćemo da razvučemo tanke kore. Možete sa ovom debljom oklagijom ili sa onom tankom, svejedno. Bitno je da razvučemo onoliko koliko može ova kora da se razvuče. Evo, to je sasvim dovoljno, bitno je samo da bude što tanja i tako ću da razvučem i ostale kore. Spremila sam pleh, stavila papir i sad je puno lakše da kako koju koru razvlačimo, da tako i slažemo odmah u pleh. Puno je jednostavnije i brže nego da ovako. Samo lepo raširimo po dnu. Onda razvučemo drugu, stavimo drugu i tako 8 korica. Jako se brzo razvlače. Preko prve kore stavljamo pomalo fila, znači svud pomalo. Pola kašike ulja, svud pomalo. Onda ide druga kora. Ali sad sam stavila drugačije, vidjeli ste, popreko. I sve tako. Opet fil i malo ulja. I sve tako jednu po jednu koru, samo što slažemo drugačije svaki put.
jako jedna lepa pita, gibanica od domaćeg testa, znači ne od kupovnih kora. Vidjet ćete kad se bude ispekla kakva je to divota, a na vrlo jednostavan način i brz, tako se brzo priprema. A sad možete da vidite koliko je ovo testo tanko, koliko su korice zapravo tanke, baš onako maksimalno koliko može. I samo je ovako lijepo malo, kao plisirku malo napravite da nije sve na jednom mestu testo. To je jako bitno. Evo i posljednja kora. Stavljamo je preko. Obavezno kašiku 2 ulja preko. Sad je potrebno da uzmemo oštar nož i sami da odredimo koliko želimo da budu kocke i sečemo skroz do kraja. Sad kad sam je ovako lepo isekla, treba nam 3 jaja i 100 ml mlijeka. Umutit ću pa ću da sjedinim zajedno sa mlijekom. Dodajem mlijeko. Sad najbitniji deo za ovu pitu, znači sad ovaj preliv prelijemo preko pite i čekamo da skroz upije. Znači sad sve zavisi da li 10-15 minuta, znači mora da upije testo. Sve sipamo. To je najbitniji deo za ovu pitu. Protresemo i čekamo da testo upije. Tačno 30 minuta je odstojala, vidite sad kako je sve upilo. Renu sam uključila na 220 stepeni i ovu pitu pečemo od 20 do 25 minuta, s tim da čim porumeni stavite foliju ili papir kako pita ne bi izgorela. Gibanica je pečena, pogledajte vi samo ovu lepotu kako je ona narasla. Ona će naravno sad malo da spadne. Pekla sam je tačno 30 minuta, pokreću je krpom da se malo prohladi, a onda ću da vam pokažem ovu divotu. Tako je mekana, fina, predivne žute boje, kao na suncu da se pekla. Sad ćemo da izvadimo i da vam pokažem kako je ona mekana kao duša. Tako šuška, sve je upilo, zato je ona ovako mekana. Zato se i zove ova gibanica koja pleše, koja igra, jer je unutra sva rastresita, zato što je taj preliv. Pogledajte vi ovu lepotu. Sva je kao pena. Ovo je jedna od najlepših gibanica, verujte mi, pogledajte vi samo tu lepotu. Poput sunđera je. Sva je rastresita, domaće kore, tako su tanke i fine, da je ovo stvarno neverovatan recept. Ja sam sigurna da ćete vi da probate prvom prilikom ovu predivnu gibanicu sa domaćim korama. Pogledajte vi ovo samo. Tako ukusna, miriše, ako je bogata i fina, stvarno jedna fantastična pita. Biće mi zadovoljstvo ukoliko budete probali ovaj recept. Stvarno jedna predobra pita koja se brzo priprema na jednostavan način. Korice se jako brzo i lako pripremaju. Verujte mi, bit ćete više nego zadovoljni. Obavezno probajte, pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.